Zdravo svima, ja sam Starša, đak reportera. Danas se nalazimo u osnovnoj školi Ivo Andrić u Nišu, kako bismo intervjuisali našeg fudbalera Mladena Dojčinovića. Mladene, šta za tebe predstavlja fudbal? Fudbal za mene predstavlja najbolji sport. Zbog čega si krenuo da se baviš fudbalom, to jest fudbalom? Zato što je fudbal moj omiljeni sport i zato što dolazi razvijenje mišića. Ko je bio tvoj idol kada si krenuo sa fudbalom? Moj idol je bio Milan Borja. Sa koliko godina si krenuo da treniraš? Sa 7. Da li bi preporučio mlađim generacijama da krenu tvojim stopama i da i oni igraju fudbal kao i ti? Preporučujem, naravno. Ja sam Saša, đak reporter, a mi se vidimo u nekoj sledećoj reportaži. Prijetno!